Glavna projektna aktivnost na učionici su časovi prirodnih nauka u odeljenjima 3. i 4. razreda osnovnih škola, na kojima se na praktičan način i primereno uzrastu učenika upoznaju principi fizike i hemije i povećavaju interesovanja kod učenika za ovim naukama. Promociju nauke sprovodi nevladina organizacija Pokreni Srbiju, a mi smo danas posetili jedan ovakav čas u osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi. Cilj ovog projekta je širenje naučne pismenosti i popularizacija nauke. Znači da zainteresujemo decu da se jednog dana neko od njih javi odluči na bavljenje naukom. Danas izvodimo baš takve eksperimente koji mogu da ih privuku, da ih oni ponavljaju javi sami, jer većina tih koje izvodimo su dostupni i u smislu da mogu da nabave sve materijale u obližnjoj prodavnici, eventualno u apoteci, a opet sa druge strane ništa od toga nije opasno, pa smeju to da radi. Projekat na učionice traje već 3. godinu i čim se obezbede novčana sredstva, tim na učionice kreće po školama i zanimljivim eksperimentima nauku približavaju deci. Školama koje učestvuju u projektu budu dodeljeni određeni brojevi zbirke eksperimenata na učionica koji nastavnicima pomažu da svoje časove osveže praktičnom nastavom, a učenicima da bolje razumeju aktuelno gradivo. Eksperimente u kojima deca uživaju možete pogledati i na YouTube kanalu Naučionica Team.